Kako komentarišete prvu gej paradu u Sarajevu i ona je prošla bez jednog incidenta gde je bilo prisutno više od 2000 građana? Da li su građani mudro postupili? Interesantno da je to prva gej parada koja je prošla mirno s obzirom da je u okolnim gradovima na prvim gej paradama bilo ogromnih nereda, na primjer Split, Beograd i tako dalje. Pa dobro, oni su u Sarajevu čekali da se malo situacija razbistri u okolnim zemljama, u okolnim gradovima. To je demokratija, šta? Za to ste se borili, za to ste glasali. Eto, podržavali ste Tuđmana, Izetbegovića, rušili ste državu. Evo vam sad, dobili ste gej paradu. Ne samo da su dobili gej paradu, nego gej parada je nametnuta svima, ne samo nama, nego i njima. Mislite, to je sad početak? To su tekovine domovinskog rata. Domovinski rat, mi smo. To su branitelji. Imaju oni buzdovani tamo u Hrvatskoj. Oni su branitelji. Za koga ste se vi borili? Evo za koga ste se borili. Pole kako se živi u Hrvatskoj? Kako ih ponižava i kako ih... Kako se to živi? Vi pričate, mi to ovde ne vidimo. Kako se živi? Pa svaki onaj ko ode na zapad možda ti kaže kako se živi. Znači da dovedeš ovde nekog gastarbajdera pa ti priča, da ne ispadne da ja pričam jer ja sam pristrasan. Znači tamo se ne živi. Tamo su svi robovi. Rade od jutra do mraka. Znači sprovodi se duhovni genocid u vrtićima, u školama. Svi oblici nemorala, prostitucija, droga, znači razvaljivanje. Ti kad izađeš na ulicu, tamo ti ne možeš da vidiš normalnog čoveka, sve zombirano. Znaš ti kakvi su porezi u Hrvatskoj? Znaš šta im rade? Kida ih. Znaš kako se živi, kako se u Hrvatskoj živi? Pa, znaš koliko svi mladi, koji god su mogli napustili su Hrvatsko, otišli, razumeš, ti ne možeš da radiš u Hrvatskoj, razumeš. Reketiraju te za svaku sitnicu, ti na pijaci prodaješ masline, prodaješ smokve, moraš da imaš fiskalnu kasu. Razumeš? A kako kad naši ljudi odavde idu u Hrvatsku da rade? Majstori, kažu fenomenalno. Pa idu, pa imaju tamo, tamo imaju, šta su oduševljeni, imaju tamo posao, njih šest spava u jednoj sobi, jedu hleb i paštetu, hleb i paradajz, znači, ono, škotišu se, stiskaju se, rade, tamo su veće plate, ali su mnogo veći troškovi. Znači, oni tamo rade i ne žive. On ujutru ode na posao, ne viđa svoju porodicu, ne viđa svoju decu. Razumeš? Nema gde da ode da popije piće. Sad gde onda se pojavi negde da popije piće, razumeš, da mu ovi jezuiti pošalju neke tamo da ga maltretiraju. Razumeš? To ti je život, to ti je život ovaj na zapadu. A Hrvatska, a svi mediji pričaju kako se tamo živi dobro, ti nemaš nijedan slobodan medij u Hrvatskoj. Da ispriča šta se tamo radi. Mi ovde imamo Exit festival. Znaš ti kakve oni festivale tamo imaju? Te satanističke, u Splitu, u Puli, u Rijeci. Bato, ovi satanističke festivali kod nas, ovo Love Fest, Exit, to je mala maca šta se u Hrvatskoj radi. Ali to nijedan medij ne izveštava šta se tamo radi. Meni su slali slike šta se tamo radi. Ja to ne mogu da objavim, jer je previše degutantno. Znaš kakve su to perverzije, kakve gadosti, šta se radi. Tako da sad je to, i to je sad došlo u Bosnu i Hercegovinu, ali ono što je zanimljivo da svi ti mediji, to su sve huškački mediji, samo se bave huškanjem naroda i cela ta bulumenta, ti kvazi političari tamo u Bosni i Hrvatskoj, ti mediji u Bosni i Hrvatskoj, to je sve šljam, to je sve ološ, bagrat, tu nema nijedan normalan čovjek da nešto pametno progovori. I to je samo, oni žive od huškanja, njihova ideologija je mržnja prema nekom drugom, razumeš? Tako da to je beda, razumeš? Evo, zamisli u Sarajevu, ti kad uđeš u Sarajevo, osjećam se, znaš ti koliko to samo vire oni minareti, to ima stotine džamije. I džabe. Ti moraš da dozvoliš gej paradu u jednom islamskom gradu, ali nisu mogli u Novom Pazaru. A, bato. Htjeli su, bio ovaj njihov padovičarski karavan, išli tu, obilazili neke gradove, kao bila sedmica LGBT populacije, obilazili Srbiju i došli u Novi Pazar, brate, iskupila se ekipa i kao navijači, razbojnici. I posle meni jave neki momci iz Novog Pazara i kaže, kaki navijači, brate, bilo njih 15-ak između 15 i 19 godina. Klinci. Zašli klinci, znaš, kad se pojavili, ovi samo prklica, razumeš? Tako da,
Ali to su tekovine njihovog domovinskog rata. To je to. Ali znaš kako, ljudi koji su bez mozga, oni samo ponavljaju mantru. EU, NATO pakt. Hoćemo u Evropsku uniju, NATO pakt. Hoćemo u Evropsku uniju, NATO. Oni ne znaju ništa da urade. Oni ništa pametno ne znaju da naprave. Oni ne mogu da stvore ambijent da njihov narod bolje živi. Oni žive u laži da se u Evropskoj uniji dobro živi. Razumiješ? I onda oni, Evropska unija, NATO pakt, a većina naroda je polupana i stvarno misli da se u Evropskoj uniji dobro živi. Tamo se ne živi. Pa pitajte svoje gastarbajtere, ako ima neki pošten da vam kaže, ili otiđite kod njih u goste da vidite u kakvim šupama žive. Koliko plaćaju te šupe. Po ceo dan rade, ne viđaju svoju decu, ne viđaju svoju porodicu. To nije život, to je robija, brate. I oni samo, Evropska unija, NATO pakt, Evropska unija, NATO pakt, razumiješ? Kao da su retardirani, mislim, ne ko, nego oni jesu retardirani. Tako da treba da, eto, znači, tako da... Tražili su, gledaju. Tražili ste, evo, gledajte, mi nismo to tražili, ali nam je nametnuto. Razumeš, nama je nametnuto i mi moramo sad da trpimo tu njihovu okupaciju, kulturnu i duhovnu. Ali mi to nismo, mi smo ratovali protiv toga. I evo sad oni vide zašto smo mi ratovali. Mi smo ratovali protiv tog sistema vrednosti koji promoviše Evropska unija i NATO pakt. Mi smo zato ratovali. Jer mi nismo to hteli, ali... Ali oni su ratovali, ali su dobili, isto je. Pa oni su ratovali kao, mislim, oni su ratovali, eto, za neki bolji život. Eto vam ga bolji život. Je li to bolji život? Evo vam bato to za što ste vi ratovali. A da su bili pametni s nama, ali nemaš ti kome da pričaš, razumeš, kad su to isprani mozgove. Mislim da smo se udružili. Pa da smo se udružili protiv neprijatelja, razumeš. Mi treba se udružiti protiv zajedničkog, jer isti neprijatelj je i Srbima, i Hrvatima, i Bošnjacima, i Albancima, i Mađarima, i Makedoncima, i Bugarima, i Francuzima, isti neprijatelj. Ali ti s Francuzima ne možeš da pričaš da su isprani mozgovi. A ljudi u Bosni, Hrvatskoj, na prostorima bivše Jugoslavije, još uvijek i mozak radi. Nisu oni razvaljeni kao ovi na zapadu. Razumeš? I mi treba se ujedinjamo protiv zajedničkog neprijatelja. A to je Evropska unija. To je jedna satanistička unija koja uništava ljude. Koja guta ljude, razumeš? Ali tako se fenomenalno reklamira kako se tamo dobro živi. Zamisli ti kad muslimani iz Sirije hoće da emigriraju u Evropsku uniju. Zamisli oni idu preko Turske, pa ovde Bugarska, ne znam, preko Turska, Grčka, gde kako dolaze, razumeš, i trče na zapad. Zamisli muslimani koji imaju najviše osjećaja za moral, koliko su i oni zastranili kad oni, razumeš, trče na zapad. Tako da, mislim, uskoro je smak sveta, očigledno, vidimo. Nemojte da plašite gledalce.